Dobar dan, poštovani dame, poštovana gospodo. Biti spreman, to je sve. A neki vole da kažu da je sve u dobroj organizaciji. Na katedri za organizaciju poslovnih sistema mi često naglašavamo da u dobroj organizaciji i ispodprosečni pojedinci daju nadprosečne rezultate. A u lošoj organizaciji nadprosečni pojedinci daju ispodprosečne rezultate, što verujem da je nažalost većina gledalaca osetila i na svojoj koži. Na ovom času u okviru X klasa pričat ću o metodama i tehnikama podele rada, usklađivanja rada i o tipskim modelima organizacione strukture. Pokušat ću da vam pomognem da se bolje organizujete. Dobar dan, ja sam Mladen Čudanov i vidimo se na X času.